Danas se navršava godinu dana od masakra u školi Valisav Ribnikar i hoću da kažem da se nikad više ne desi taj masakr bilo gde i da ta deca koja su masakrirana, znači da nikad neće bol prestati i kod roditelja i kod dece koje su u školi i nikad neće da bude život ko što je bio i hoću da dam, da kažem da se nikad ne desi i nikad da se ne vrati i nikad da ne bude to što je bilo 3. maja 2023. godine, znači da taj dan da se nikad ne desi negde u drugoj školi i da nasilje u školi prestane i da nikad ne bude taj dan, jer taj dan je najtužniji dan 3. maj 2023. jer su deca stradala, nisu došla kući svojim roditeljima i hoću da kažem da mi je jako žao i saosećam bol roditelja i teško mi je. I ovaj je tužni dan, 3. maj 2024. godinu dana od masakra u školi Vladislav Ribnikar i žao mi je i saučešće za roditelje što su izgubili svoju decu i ta deca više se neće vratiti i to je najveća bol roditelja, ceo život će ta bol i neće bol nikad nestati i hoću da kažem da mi je žao te dece i deca nisu kriva. Sve to moglo da se reši na drugi način, ali šta je tu je, eto, znači, ja sam pokazao primjerom kako treba da svi poštujemo jedni druge i da koliko da je teško, najteže je kad roditelji izgube dete i žao mi je. Eto, ja saosećam sa vama i da se nikad ne desi više i da pamtimo te događaje, da se nikad ne zaborave i to je to. Pozdrav.